ja sam arhitekta i vlasnica arhitektonskog biroa SB Project. Današnja tema bit će letnje bašte. Sa lepim vremenom ugostiteljski objekti otvaraju svoje letnje bašte, a vlasnici su u obavezi da pribave rešenje nadležne opštine. Pravna dokumentacija koju vlasnik lokala prilaže je rešenje APR-a, rešenje PIB-a i ugovor o vlasništvu ili zakupu lokala. Uz plaćenu administrativnu taksu prilaže se i 6 primeraka projekta letnje bašte, koji se sastoji od projekta arhitekture i saobraćajnog elaborata. Navedena dokumentacija se predaje na šalteru nadležne opštine, a na rešenje se čeka do 60 dana. Hvala, pozdrav!